Čekaj. Ko se straši? Pa Darijem reče da ste mislili da idete u Istru, tako? A tako ti rekla, jel? Pa je. Mislim, ako treba, ja ću s Darijom oženiti. Šta pričaš to? Ma ne, stvarno hoću, evo, mislim, reći pred mojima i zajedno ćemo reći, a? Šta ti je? Molim? Šta ti je? Šta mi je? Kako te nije sram? Kako tebe nije sram? Ježiš se na Lukin pomen. Ježim se, imam prava da se ježim. Ne sviđa mi se i tačka. Ma prestani me više maltretirat. Reci već jednom Luki šta misliš o njemu. Ajme, smirite se. Nemoj se ulizivat kad ti pofali cigara. Jebale te cigare! Trudna sam, tata. I rodit ću. A vi kako hoćete?